Tražite i daće vam se. Mnogi od nas, pravoslavnih hrišćana, postavljaju ovakvo pitanje. Zbog čega bismo se molili ako Bog već zna sve naše potrebe? Zar se ne čini to suvišnim i nepotrebnim? Potrebno je moliti se zbog toga što postoji sloboda. I osim toga, kada nam je veoma žao bližnjeg i kada molimo Boga da mu pomogne, to njega, Boga, dovodi do velike ganutosti zato što se on tada upliće ne narušavajući slobodu ljudske volje. Bog je u potpunosti raspoložen da pomogne ljudima koji pate. No, da bi im on pomogao, nekoga mora zato zamoliti. Zato što ako Bog pomogne nekome, iako ga niko zato nije molio, onda će đavo protestovati i reći: zašto mu pomažeš i narušavaš slobodu ljudske volje? On je grešnik, to znači pripada meni. Iz ovoga je vidljivo i veliko duhovno Božje blagorodstvo, koje čak đavolu ne daje pravo da izražava nesaglasnost. Stoga, da bi se umešao, on, Bog, želi da ga mi zamolimo za to. On će i doći odmah u pomoć ako nam to koristi. On želi da pomaže svojim stvorenjima saglasno njihovim potrebama. Ka svakom čovjeku on, Bog, deluje posebno, onako kako je više na korist svakome. I tako, da bi pomogao i Bog i svetitelji, to treba da želi i moli sam čovjek kome je pomoć potrebna. U suprotnom slučaju, oni neće pomoći. Da li želiš da se to dogodi? Pitao je raslabljenog Hristos. Ako čovjek neće to, Bog poštuje. I ako neko neće u raj, Bog ga ne vuče tamo na silu, osim onih slučajeva kada je čovjek koji se nalazi u duhovnom neznanju bio nepravedno oštećen, tada on ima pravo na Božju pomoć. U drugim slučajevima Bog ne želi da se meša. Čovjek traži pomoć, znak pitanja. Bog i svetitelji mu pomažu. Jedva uspeš i trenuti, a oni već pomogli. A ponekad ne uspeš ni trepnuti, toliko brzo je Bog pokraj tebe. Tražite i daće vam se, govori Sveto pismo. Ne tražeći Božju pomoć, mi trpimo potpuni neuspeh. Ako tražimo božansku pomoć, onda nas Hristos konopčićima veže svojom blagodaću i zadržava nas. Vetar duva čas sa jedne, čas sa druge strane, no mi smo vezani i nalazimo se van opasnosti. Ali kada čovjek ne shvati koga pridržava, onda on odvezuje konopčić, udaljuje se od Hrista, a sa svih strana počinju da ga drmuseju vetrovi i on strada. Starac Pajsije, Svetogorac. Izbor: Manastir Jovanja, Valjevo.